Dobrodošli u novi Get Ready With Me, lenji obroci. Sad se spremamo i ja počinjem da se šminkam. U čemu se radi? Danas imam ogromno neko otvaranje. Otvara se salon, odnosno otvaraju ga moje drugarice. Naomi, silazim, samo se našminkam, ćuti! Imam podočnjake, spavala sam 10 sati. Tako da shvatila sam da moje spavanje nema veze sa mojim podočnjacima, barem nešto. Barem zaključak dana da bude konstruktivan. Moram stvarno da sijam i sad, pošto je sada već 2.15, puno sati, ja moram sad da počnem sa spremom, pošto imam još par stvari da uradim. Naprimjer, snimam ono što ću ja da jedem zapravo, pošto nešto se mora jesti, jer naravno ovo je koktel party i ja moram tamo da odem spremna. Vidite, ja se zacrvenim bukvalno momentalno. Samo želim da svi ostanemo mirni i da ja sad ne poludim ovdje jer me peku oči, a zaista, kad se desi da me peku oči na dan kad imam bitne stvari, ja nekako uspem da poludim. Jako mi je bitan ovaj dan i zato želim da jedem kako treba i da budem smirena i da budem koncentrisana i da sve prođe u savršenom miru i po planu. Po planu, znači po planu koji sam ja lepo napisala, ja ovdje imam na telefonu, u svojim beleškama sve planirano što i kako ja treba da uradim. E sad, vi ako mene gledate malo duže, Naomi, silazim, samo se našminkam, ljubite majka. Vi ako mene gledate malo duže, vi znate da kod mene ništa u životu ne ide po planu, ali vidite ovako, sad kolektivno želim da napravimo pauzu i da se svi pomolimo da meni ovaj dan zapravo ide po planu. A suzi mi oči od ovog L'Oreal-ovog korektora, iako je stvarno jako dobar i ima neki serum hialuronski u sebi, moram samo da priznam da mi suze oči, ali jedna bitna stvar zaista radi. I zaista su mi podočnjaci nikad bolji, verovali ili ne, mislim sad vi se pitate verovatno ako ti podočnjaci liče na to na što liče, kako su nikad bolji? E pa lepo jer su bili jezivi i vi to ne znate jer ja stavim heavy šminku na podočnjake kada ne želim da ih pokažem, a kad želim da ih pokažem onda dođem ovdje i prepadne vas sve bez da ih očekivao, tako da budite srećni što taj dan nije danas. Toliko se stvari desilo u mom životu u posljednje vreme da je to jako teško za objasniti, ni malo mi nije lako, ni malo nisam. Sad sam mnogo više u miru, zapravo. Ok, malo, pustite me samo da 2 minuta budem cringe. Desile su se neke užasne, mislim užasne stvari kao. Desile su se stvari koje su bile onako malo stresne i koje se nikome ne bi dopale. Ne mogu da kažem ništa više od toga, nažalost, ja stvarno bih, znate da želim samo sada podelim, ali postoje stvari koje jednostavno bolje ne podijeliti. A i vi ne biste imali nikakvu specijalnu korist da ja sad vama pripričam neke tu prljave vešove da iznosim iz svog života, tako da i neću. Samo hoću da kažem da je u mom životu bila jedna mini oluja, ali stvarno kad kažem mini oluja, bila je mini oluja. Bila je sada kada su se mnogi stvari promijenile, kada sam donela neke jako bitne odluke, sada mi je mnogo lakše i mnogo bolje. Šminka je gotova, idem da kuvam, da jedem nešto pošto sam stvarno gladna i treba već da pravim hranu i za pse i da se malo pokrenem pošto žurim. I ostanite da vidite lenje obroke koje sam vam spremila, zato što će danas biti lenji nego ikad jer ja imam ukupno 5 minuta da jedem. Došla sam na briljantnu ideju da danas uopšte ne zackam luk jer ja imam bijeli luk kao začin. Ako želite da vam lenji obrok zaista bude jako lenj, ja toliko žurim. Ja pravim ručak kučićima, ja kuvam pirinači šargarep, ja stvarno ne mogu, sada je 15.03, ja treba u 15.30 da krenem u grad. Da li ja mi je dalen kao da u 15.40 mogu da krenem u grad ako budem seckala luk? Ne. I zato ja neću seckati luk, nego ću samo ovo da pospem lepo na tiganj. Kada moja majka bude vidjela šta ja radim, frapirat će se, ali neće biti prvi put. Sipamo maslinovo ulje, malo, ju, ovo nije bilo malo, nema veze, nemamo vremena da se ispravljamo. Palimo ringlu za početak, okej. Sipamo belog luka isto malo, mislim za mene je ovo malo, ne znam što je za vas, ja se samo nadam da ovo ovako može. Ok, dovoljno. Čim se to zagreje, ja stavljam Danubiju sa Grkljančić. Ajde da igramo ono kao, sedi mala Mara, nakrij Sara Hana sama. Danubiju sa Grkljančić, trebalo da budu oni kao skroz sitni makaroni koji bukvalno liče na pirinač. Bila sam u iskušenju ovako malo da snim pirinač, ali ne. Kupila sam ovo i ako znate mene, znate da sam ne podnosim, idem po prodavnicama, 3 sata dražim to što mi treba, vidjela sam ovo, kupila sam ovo i to vam je to. Ručak za moje cijenjene kućiće u sred ludela u kojem ja trenutno živim, sa krčka. Kao i ovo konačno. Prvo, idemo makarone. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno.
I preko toga dodajemo vodu. Sad će oni tako da se krčkaju. I to vam je to. I sad samo još malo vode i oni će tako da se krčkaju. Ja ću da stavim čuveni poklopac koji nikada prije nisam podnosila kad je Lea dolazila kod nas i kuvala, ali sad mora se koristiti. I evo ga, to se sad krčka. I ovo se krčka. I ti se krčkaš od nervoze koliko vidim, a doli se nešto ne krčka. Treba će nam spanać i treba će nam, htjela sam kažem slatka pavlaka za kuvanje, ne slušajte me. I treba će nam veoma skupa mozzarella. Ako imate neku jeftiniju opciju, javite mi ili koristite. Sad kad su se ovi rezančići spoli, ubacujemo dosta pavlake. Ubacujemo spanač. Dosta. Ubacujemo i začin seje, zato što mora biti slano jednostavno. Čuveni basiljak i origano. Njih ćemo da dodamo malo. Ovo mi niko nije rekao da radim, ne znam, ja generalno ne znam što radim sa svojim životom. I eto, bude tako. Na kraju ćemo dodati specijalan sastojak, ali sačekajte. Prvo da se ovo ukuva. I uvek dodam previše vode. Shvatila sam da to moj generalni problem. Znači uvek dodam previše vode. Ovo će stvarno lepo izgledati, samo da se ovo malo ukuva i da stavim posebni sastojak koji je, ja bih rekla, najvažniji. Znači dodali smo mozzarellu. Dodate koliko volite. Evo je to mozzarellica. Sad šta je poenta, dodate koliko želite i sad čekamo da se to sve lepo onako, već je upala mozzarella, već se kuva. I čekamo da se to sve lepo stopi, da bude onako sirasto i da se razvlači po tanjeru, jer to je cijela poenta u ručka. Jedemo makarone, ja sam toliko nervozna nešto. Ovo je predobro. Znala sam. Amazing! Ovo je 10 od 10. Svi koji vole kremastu pastu, i ako ne volite spanać, verujem, spanać se ne osjeća, samo da je kao malo šmeka. Prelepo. Ova gospođa je bila u Lidlu i shvatila je da je u Lidlu trenutno u ponudi Emily in Paris kolekcija. Samo da naglasim da ja nemam nikakvu saradnju s Lidlom i da stvarno, to što sam pokupovala pola prodavnice, jednostavno do mene je. Međutim, samo hoću to da vam pokažem na kratko i da završimo sa tim, jer kao otišla sam i potrošila ne znam koliko novca sa, mislim, Emily in Paris, kao volim seriju, ali šta god. Uglavnom, prva stvar koja nije iz kolekcije jeste ova daska, ali izgleda kao da je iz kolekcije. Koristit ću je za kuvanje sa vama, to je ova roze daska. Ovo se skida, ova nalepnica. I mislim da je mnogo kvalitetnija od ovih daske koje mi trenutno, udarila sam za nos, koje mi trenutno imamo. Ove bijele kao providne jer su ipak malo istrošene i vidite, lepo će stajati na pulturima ove nalepnice, kako god da se zove, i uglavnom ovaj debela je i kvalitetna i naravno prelepo je boji. Kupila sam iz kolekcije Emily in Paris ova dva tanjira. Mislim, nije kada su preko potrebna, ali stvarno su jako lepa. I drugi, mislim, isti. Savršene su za neku torticu ili kolače, tako da to moram da vam pravim definitivno. I uzela sam dve činije, sasvim korektne veličine. Također su mi nekako kao za neki sladoled ili neke kolače, baš su mi slatke. Imaju inače i šolje, ne znam da li sam vam rekla, ali nekako šolje imam stvarno previše i ne trebaju mi. A pokazat ću vam sad i u sobi šta sam još uzela, stvari koje nisu za kuhinju, a iz kolekcije su. Hvala sam na Steve Madden event i samo hoću da vam na brzaka pokažem outfit, obzirom da jako žurim i kasnim. Nisam se još uvijek obula, ali obuću se veoma brzo. Ovo je outfit što se tiče toga šta sam obukla. Nadam se da će vaš minka lepo da i sada pošto meni preobraće. I ove štikle nosim, moje omiljene Steve Madden sandalice. Oh,
idemo na after party nakon svima dana. Inače, samo hoću... Samo hoću... Niko. Jel... Tako mi je malo da nas vidite. Bukalo mi je upravo kada, ali je toliko uvijela da Lea, samo te pitam. Bila sam vratila pitanje. Reci kako smo podijelili uloge večeras, molim te. Kako? Ti šta, voziš, ja šta? Piješ. Lea, vozač, ja sam degustator koktela, tako da... Profi. Profi. Kad me vidite u ovom izdanju, znate da je jedna nedelja, da sam ja pretjerano sita svega i spremna za detoks. I da čistim lice, telo, jedem salatu, stavljam 23 maske za pročišćenje pora i sedim kod kuće. Ja sam odlučila samo da očistim svoje lice. Ovo sve izgleda jezivo, ali ću vam pokazati šta koristim. Kada sam baš pretjerano sita svega, koristim Ordinary AHA BH kiselinu. Da vam sad ne izgovaram sve precizno, jer je dugačak naziv. To je ova crvena kiselina, koja zaista izgleda strašno na licu. Ono što mi smeta kod nje stvarno jeste, pod jedan, što može jako kratko da se nosi na licu. Pod dva, što je miris užasan. Ali, ono što stvarno moram da kažem, je da je učinak, rezultat, baš wow. I da bih zbog tog rezultata izdržala i daleko iritantnije stvari od mirisa i toga što može kratko zadrži na licu. Kad počnete da koristite, koristite maksimalno dva put mjesečno. I to po 2 minuta da vam bude maksimum maksimuma, nemojte nikada u svom životu da zaspite sa maskom na licu, kađete se mnogo. Kađete se mnogo, nije se meni desilo, ali se desilo osobi koji poznam. I druga stvar jeste salicilna kiselina u vidu maske, isto je Ordinary, jako je dobra, ja je koristim najviše za područje na nosu i na čelu. Isprala sam masku sa kiselinama, AHA i BHA kiselinama, i kao što vidite, dobijete neki instant smooth efekat. Ne znam da li možete da vidite, koža je stvarno kao da ste stavili neki filter, onako odmah se vidi poboljšanje. I sad zamislite koji proizvod koristite duže vrijeme, redovno i po propisu. Jako bitna stvar. Nemojte da ga stavite nigde u blizini očiju, znači nigde u ovoj regiji oko očiju, i ne sme da vam uđe u oči nikako. Ipak je to kiselina je veoma agresivan proizvod, ali ako se koristi dozirano i kako treba, znači po svim propisima, radit će čuda za vas. Lice je čisto i sada ću naneti hidratantnu kremicu i balzam za usne. Ovako izgleda moje lice posle maskice, iskreno prezadovoljna sam. Balzam za usne koji ću koristiti je Eucerin. Najbolji je balzam na tržištu, ubedljivo. Pored La Neige maskica za usne Overnight, ali ja ih koristim preko dana. Okej. Okay. La Roche Everclear Duo. To mi je za regiju nosa, uvek. Uvek ova kremica za regiju nosa, sve dok se jednog dana ne probudim sa čistom kožom na tom predelu. I malo ovdje po sredini čela. I na kraju Embryolisse krema sa mlekom, koja trenutno izgleda ovako. Jednostavno, kad se dosta koristi, izgleda tako. Krema je za osjetljivu kožu, meni izuzetno odgovara jer sam alergična na sve ikada, samo malo je dovoljno. I nanesem je na cijelo lice, ona sme i na regiju oko očiju. I to je cijela moja rutina kada radim detoks kože, ali imam drugačiju noćnu, drugačiju kad koristim serume, kad ne radim detoks i tako dalje, ali to ćete vidjeti drugi put. Ja imam posla danas preko glave i stvarno ne mogu da razumem. Da kad se probudim u ovakvom danu, kad kiša ne prestaje da pada i vrijeme je očajno i sve je očajno, i ja tad imam najviše posla. I mama kad mi dođe kući i vidi da nisam snimila za story stvari, Celaja Stanković Shopa, koje se prodaju za Zile. Mislim da će mi izbaciti iz kuće. Ali ljudi, ja zaista nisam imala snage. I snimit ću ih sad. Neću ih snimiti sad jer me mrzi, koga lažem. Snimit ću ih večeras. Najranije večeras. Mislim, sve su izbačene u vidu slika stvari.
Ali ne, moram i da ih snimim, okej. Ja sam propustila vama da pokažem šta sam dobila iz Pariza što se tiče Barbie stvari. Snimala sam to za TikTok, ali nisam snimala vama ovde i hoću sad da vam pokažem, pošto znate da ja ne nosim više roze stvari i ne nosim više Barbie stvari, ali i dalje jako volim sve Barbie sitnice, stvari po sobi i tako dalje, šminku, aksesora i zano bilo šta. Pa možemo da počnemo, to je ova kutija, inače samim tim ovu kutiju sam dobila, ona nije Barbie, ali je svetlo roze i to je brand koji ja ne znam kako se izgovara, Sanrio Characters. Poznat mi je i znam tačno šta je ovo, ali nemam da izgovorim kako treba i ovu kutiju ću koristiti za šminku. Ovako, dobila sam Barbie čašu koja izgleda ovako. Preslatka je, nju ću da koristim za kafu ili za smoothie, zavisi, i ovako je savršena za smoothie, a stojim za kafu, nosit ću svuda sa sobom, jer može lepo u kola i keramička, što je super. Zatim dobila sam ovu šnalu Barbie za kosu, mislim da je odlična, meni konstantno trebaju šnale, preslatka mi je i treba će mi za kosu, pošto meni konstantno trebaju takve stvari za kosu. Dobila sam ovo pakovanje, ovo nije Barbie, nego isto Sanrio, ovih bočica za putovanje. Sad imam njih bukvalno 10, ali smo sve povađene, sam ih sad nosila u Rumuniju na put, jer ja samo u njih pakujem kozmetiku, naročito kad je neka kraća relacija i ne mogu da nosim ogroman kofer. I inače, meni ne odgovara nikad da nosim 20 kg kozmetike, najlakše mi da se prespem u ove bočice. Imam kao one male kutice i bočice. Zatim Barbie privezak koji izgleda ovako, to je kao 3 u 1, imam i ogledalce i četku i ovo kao srce gumeno, preslatko je. Mnogo volim privezke za ključeve, obično sam kupovala gdje god najedjem milijon privezaka, trenutno imam čak i privezak mopsa. Također ova maska, ovo nije Barbie, ali je veganska maskica sa medvedićem dobrog srca, roze je. Preslatka je, ljudi. I također Barbie beauty blenderi, ljudi, ja sam toliko zabala. Dakle, Barbie beauty blenderi imaju čak i Barbiku ovde, ne znam da li vidite lepo, da li se fokusira. Imaju kao utisnutu Barbiku u beauty blender i piše Mattel, bukvalno je Mattelovo, preslatka Mattelova je i Barbika. E sad, da, ljudi, ne znam da sam pokazala šnalice isto Barbie. Pogledajte kako su dobre. Meden, ovo je za frizur, brutalno. E sad, pored svega toga, ja sam uzela inače još Emily in Paris stvari, kao na primjer ovo ogledalce koje vam nisam pokazala, čekajte. Ovo malo ogledalce, kompaktno, koje je jako praktično se nosi u torbici. Tako da uzela sam njega. Uzela sam majicu koja mi je na pranju, tako da ništa od toga da vam nju pokažem. I uzela sam ovu četkicu, nju sam uzela drugarici i daću između ostalog s ostalim poklonima za rođendan. Piše Emily in Paris ovde, a inače sija lepo, slatka je roze, moja drugarica mnogo voli roze stvari, Hristina. Ali da, uzela sam i majicu koju sad ne mogu da vam pokažem. To je majica koju sam nosila u prošlom videu s mamom. Ona na prugi ima ovde onaj croissant. Tako da, to mi je Emily in Paris majica. Sad konačno mogu da raspakujem sve ove stvari i da ih koristim, obzirom da sam konačno snimila. Da se ne opterećujem, više ne stoje tamo. Da ne zaboravim da sam dobila Wise Words Lana Del Rey knjigu iz Pariza od Lea. Ja ovo toliko jedva čekam da čitam. Ja Lana Del Rey mnogo volim, zato mi je i uzela. Predobro. Nadam se da ste uživali u ovom videu. I nadam se da niste raspoloženi kao ja trenutno sada kada je temperatura opala za 20 stepeni. Želim vam sve najlepše, srećan početak zime i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!